Normalno, znaš di se. Marko, znaš di se. Znaš di se nalaziš. Ne zanima me, druže. Druže, si normalno. A ne moš udarit momka, baci ga na pod. Koga ste me udarili? Koga ste me udarili? Koga bok? Čak ima 40 godina, znači, dopalio još da on pada. Ja ga udario. Ne, što je pao, ima pada. Čega pao? Što se udario, brate? Šta ste se sudarili? Sudarili smo se, da. Jebi ga, sad smo buljavili. Šta? Šta što vaš četvr misli? Sve ne radimo. Boli me kurac, nešto šta je radimo. Ne može se zemal sa mnom. Vidi, gledaj, ja ti normalno govorim, normalno ti se obraćam. Vidi, te stvari koje ti smetaju, o kojima sam pričao s tobom, si trebao rješavati odmah na početku. Ako sad neko kaže... Ja sam rešio to, ali to ne može, razumiješ, dolazi me popada. Ako dečko kaže, kažu. Neću ga udariti. Ako dečko, koga? Ja bi volio mene da udariš. Ja bi volio mene da udariš. A vjeruj mi da bi volio. Ne ti, nego bilo ko. Ja bi volio da mene udariš. Vjeruj mi. Šta mi da se bojim udariti? To što sam ja fin prema tebi, to nema veze. Da sam ga udario, spalo bi tamo da sam ga udario. Kako je pao? Pao zato što ste se udarili, zato što je... Došlo je da me zajebava, došlo je da me zajebava. Pa nije mi, ja sam Viko, Peder, nije ovo Viko. Ja sam rekao, on je Peder, ja ti učem pet puta, ja sam rekao. Nije ovo rekao, uče, ja sam Vasa. Ja kažem, on je Peder. Ne, rekao je Marko, rekao je, čuo sam i sad retardira, nešto naprije budalo od mene. A boli me kurac, jesi ti rekao šta? Ja sam rekao Vasa i Peder. Nisi rekao, druge, ne možeš reći budalo. Ljudi, ali gledaj, ne znam, ja bi volio za mene neko da kaj da sam Peder, ja bi umrao od smijeha. Boli te kurac, pa nisi iz kompleksa. Brate, nisi kompleks, kajš boli me kurac. Šta sam ja radio da me zemao? Uzmeš, ti njega sprdaš Marko u realitiju. Dobro, ali iz čista mira, razumeš? Druži, ti dođeš kod mene u radiju i sprdaš njega. Iz čista mira. Ti dođeš u radiju i kažeš da je nema. Znam, vjerujem, normalno, ja isto uđam. Vidi, gledaj, ja ti vjerujem, ja isto poludim, kažem svašta, ja te razumijem. Ja poludim i na manje stvari, ma ne, nema potrebe, vjerujem. Ja poludim i za manje stvari, ja te razumijem. Ja sam prvi rekao koji ti vjerujem za ovakve stvari, rekao sam ti neke stvari kad je to pitanje. Ali skuliraj, dođeš kod mene u radio, kažeš, pa ja ovaj što me nazvao pederom, ja mislim da je lažov, da je narko, da je ne znam ti ja šta kažeš. Razumiješ? Iskuliraš, izbalansiraš priču, to je to. Prvo ne znam o čemu će čovjek pričati. Kažu glumicu Vojvođana da se javi malo za Mikicu, za Marka MMA. Otkud znam da li će reći? Razumiješ? Prvo nisam ni ja znao. Kasnije mi krivo imam osjećaj da sam ja zakuvao. Nisi ti zakuvao, došao čovjek i rekao to je čista mira. E sad ja njemu rekao bilo šta za 4 mjeseca, imam prostora da ga zjebam, da mu jebem mamu. Svaki dan. Dođeš i zajebavaš ga, dođeš i udariš kontru. Sam ga zjebao. Razumiješ? Nije u redu, razumiješ? Nije u redu. Tam, smiri se. Daj emisija, mi traje, ajmo razlaz! Ne treba, ne razumijem, ne treba, ne ulazi u crveno. Idemo da gledeš. Dobro, osvijete, meni dosta stvari, sam ću ja počet sudara. Ajme, smrzao sam se. Daj, nemoj se jebala. Ljudi, no. Da li da ja sad nastavim na emisiju ili... Ajmo, skuđa ti kao da počet njega, kao. Može jebala. Ne, ja sam opali šta da imam, kad te boli kureće mi. Kad te kureć boli? Kad mene boli kureć? Kad mene boli kureć? Ko se mi sve boli? Ja da mi sve boli? Daj me ću smiriti. Dobro, smiriti. Jesi moj kureć? Evo, zna narod, jesam šta sam rekao caru. Evo, narod zna je, laže Mićo i lažem ja. Evo, narod zna je, laže Mićo. To je vaše kraj. To vi radite kraj. Dobro, daj, može nastavit se emisija, Mićo, molim te, ajde, bilo prošlo, gotovo. Daj, bez veziva. E, evo nas nazad, jel se čujemo? Što ćeš ti, bre, Miljane? E, jel se čuje na zvučnik?